I čao ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip. U današnjem klipu imamo više akcija. Prva akcija je da idemo za Šid. Vozimo jedan trkački auto u Šid kod Romana. To će nam biti u principu rezervni auto za sezonu. Već vjerojatno znate o kom auto je reč, ali nećemo reći. Ostavit ćemo za ove nove koji gledaju klipove, ako ih uopšte ima novih da gledaju klipove, da vide koji je to novi auto, to jest rezervni auto. Dalje putujemo ja i Brka za Sloveniju, to jest idemo do Zagreba prvo, pa za Sloveniju, idemo u Ljubljanu, idemo da vozimo nešto jako zanimljivo. Tamo se nalazimo s Adrijem i njegovom ekipom, tako da bit će jako zanimljivo druženje, bit će zezanje, bit će zanimljivo i trkanje. Tako je, idemo da se trkamo, tako da ostanite u klipu, da vidite šta ćemo sve to da radimo i kako ćemo da se provedemo, naravno. I naravno, ljudi, da kasnimo, kao i uvek, kasnimo sa polaskom, već skoro 12 sati, mi smo već trebali da krenemo, da odvezemo taj auto u Šid, sad idemo do našeg prijatelja i glavnog mehaničara Šinđija. Ja se izvinjam što i dalje morate da gledate mene. Ali čekamo da stignemo. Ima dece, vozite polako. Šta si mi uradio ovo od auta? Sutra, Branislave, to je mitar, uči da radi. Ne liči više na auto, a? Mitar nam se malo stidi. Mitre, kako ćeš ti naći devojku kad se tako stidiš? Jel imaš devojku? Ne? Imao si. Imao si? Da. Ej, jebemo, pa što imao? Ja, vidi. Malo je prljav. Ubio ga je komačku. Skinuli smo turbo. Napravili smo reducir. Moramo da operemo sve ovo ovde. Od ulja što je. Ceo je od ulja, znači sve se skida, sve se pere. Tu je body kit, to nosimo na krpljenje. Ovde je koliko toliko dobar. Amortizeri su novi i dalje. Ne moramo to ništa da diramo, malo ćemo trap da prekontrolišemo. Pukla manžetna. I dalje, pogledajte ovaj problem što smo imali. Gledajte sad, pogledajte, cijela letva radi. Cijela letva radi. Tako da je to jedan od problema. I dalje nam letva radi, Šinđi. I dalje letva ide onako levo desno cijela. Delo je sve dobro, uniboli su dobri. Auto je korektan. Mora da se opere i da se sredi ceo. Da se zakrpi body kit, skinemo foliju, uradimo sve iznova. I završimo taj turbo i idemo na testiranje. Tako da uskoro S15 opet u akciji. Bar se tako nadamo. A sad idemo dalje. I evo nas ljudi, krenuli smo. Nisam snimio tovarenje auta i tako te stvari, jer je počela kiša, nažalost. A evo ga auto koji vozimo, šlepamo ga naravno sa našim najjačim kombijem na svetu, Fordom. Auto vozimo kod našeg prijatelja Romana. Ne Romana kamermana, već Romana mehaničara. Idemo da prekontroliše ceo auto. Verovatno ćemo vaditi motor da ga prediktujemo, da vidimo šta je malo s motorom, pošto curko ulje svuda pomalo, turbo da iskontrolišemo i tako neke stvari. Vreme mu je, vozi se već par sezona bez da je ulagano nešto u njega, tako da idemo da izvadimo motor malo, da ga prediktujemo, da ga uradimo. Trap naravno da dotignemo i da uradimo sve što treba. Spolja bi također trebao auto malo da se reši, pošto onako baš ima jake ožiljke. Vidite, vrata su komplet kriva, ovde se krivo, Goran i Brka su mu došli glave. Trap je također malo loši. Gledajte ovdje krak šasije što je puko, odvojio se, također s one strane je puko i odvojio se. Kad je Goran udario, ja mislim, na željavi,
Vidite ove zazore, junačke zazore, kriva ova polustranica cela i tako. Ne znam iz kog razloga auto nije hteo da upali, auto iz nekog razloga nije hteo da upali, iako smo pre neki dan ja i Brka išli da ga upalimo i upalio je bez problema, to je ono durglo, verglo je malo duže, ali nije imao problema s paljenjem. Nažalost, danas nije hteo da upali i to je to, morali smo da ga guramo, plus je pala kiša, plus mi kasnimo, tako da... Brkajlo je li ide to Brkajlo? Još samo 600 km otprilike. Evo nam ga trkački auto iza, malo krivudamo. Sad isključujemo beše, jeste. Ne. A? Ne. Ajko, jeste, ajko. Jeste. Ajde, mora neko i Romana da glumim, mislim, mlađi. To je lakše nego starijeg, a? Imamo, napravili smo neki dogovor sa jednom ozbiljnom kompanijom. I gume za snimanje, evo i gume, znači crvene gume za jedno jako zanimljivo snimanje. Biće dva gosta u klipu, tako da ćete vidjeti sljedeće nedelje šta ćemo da snimimo. Biće zanimljivo, snimat ćemo s ovim autom i snimat ćemo tu u šidu. Tako da, i sljedeći klip će da bude zanimljiv, neće biti samo... Čeraj, samo polako. Ide. Dobre. Može. Kako ovo dobro, vi zavarim diferenciju. Ljudi, velika prednost šper diferencijala je to što lakše gurate auto, tako da nemojte da budete majmuni ko mi, da imate zavaren, već platite Luki Racing Dipu, konverzije, one šperove i to, i lepo poručite sebi šper. Ova reklama nije plaćena. Ova reklama nije plaćena, Luka, dođeš mi. Brko, šta si rekao da mora na ovaj auto podhitno da se stavi? No, da prepakujemo diferencijal. Šper, a? A voleo bi da imaš šper. Tako da ljudi, kupite šper i vozite se ko ljudi. Za malo i četvrti auto da vam ostane bez motora, znaš? Kako miš za malo? Pa dobro, neće skroz ostati bez motora. Nego kako će ostati bez motora, majke ti? I on ide napolje. Pa mora da izađe napolje. Ovo tu znam da baš mora ceo da izađe napolje. Četiri auta. I svi će biti rastani. Da, kao ovaj. Šalim se, evo pogledajte šta je Roki radio, porovno je krov, vidio ravan, inače bilo ulubljenje, sad će da bude opet ulubljenje. Ovo smo ovde peglali, malo vidite, ima još malo da ispegla onu stranu i najbitnije od svega nam je ovo ovde u stvari. Ovo je najbitnije od svega, znači ovo i ovaj prag da se ispegla, to je to. Opa, jebi ga. Žekajte sekund, stavili smo kolevku napokon, ovo smo vam prošli put pričali, kolevku smo stavili Fatovu pošto nije bila kolevka do sad i rešit ćemo problem što nam trese ovako, točak. Ovo smo ispravili, ovo je Buzga ispravio, evo ga, i smo možete vidite kao novo je, znači u fullu, i to je to, u principu, auto je spreman. Gde nam je motor? Evo. Da, ne moramo da ga otkrivamo, prošli put smo ga snimali i njega ćemo u povratku iz Hrvatske da svratimo u nedelju, da ga pokupimo i da ga nosimo za Novi Sad, a E46 kad Roman bude imao vremena, javit će da dođemo zajedno da izvadimo motor, da mu smetamo ko što smo mu prošli put smetali. Nemo, što izvadimo zajedno stoji 7 meseci. Neće ovaj nije. Nije 7, kaj je kocka izvođa? Aje bre, nemojte sad u mesecima i rokovima bre, ali tako. Tako da ljudi, 4 auta, sva 4 rastorena. Snimio sam i S15, uparam parče da je rastorio. Da ću moj jutro. Znači mene 8 ujutru, kojih 8 ujutru, koliko ima bre? 7. Je li ovo mesto za kuku da vuče neki drugi auto ili... Juju, kako dobro izgleda.
Iako je Alfa dobro izgleda, majke mi. Ju, kako ovo izgleda. Buraz, zamisli, brate, ovo utaraš kao na stazu i voziš reli s ovako lepim autom. Ljudi, stigli smo na kamenolom. Pridružio nam se još jedan. Vukli smo ga Amarokom, tako da rekao sam ljudima da kupe lepo te konverzije. Da ne budu cigani ko mi da voze zavaren diferencijal. Tako da krenem 4-6, da mogu bar da gureju. Tako je. Naravno, posljednji stižemo. Vidi, Brku kao trkača. Da imamo, da snimim giljice, aj Brku. Kakve giljice imamo, Bože, to je strašno. Ti ga prvi put stiska gas. I Luki nosač za GoPro, ovo nikad u životu niste videli. Jer ja ovo nikad vidio nisam. Znaš, sad smo skontali da si bolestan. Majke mile, Bura, sad si ti ovde radio. Što si ti stavio ovde? Da li je moguće, Bura, da si ti ovo pravio? Bajiću. Dobro, Dildo. Bura, si ti šta je uradio, čovek? Nastavak na nastavak, pa još nastavak. Znači, imamo kvalifikacije, svi vozimo kvalifikacije. Nije u redu ti prvi da voziš. Brate, ne mogu stat ovdje. Ti si najiskusniji, ajoj, ljubite me, brat. Ne mogu stat. Uspoći kormilariti. Blagore, kaciga, ne mogu uopće. E, slušaj, nije ovaj mači auto za tebe uopšte. Ili moju neki BB? Možda ti ću s glavom, ej. Da, bit će malo problema, da snaćeš se ti, ne bojim se ja za tebe uopšte. E, srećno. Aj, hvala ti. Luka! Dobro, ovo ima bar zimske gume, ovo ima leke, na primjer. Pa da, evo ti. Ovo ima letnje, buras. O, i to dobre. Ovaj auto neću da vozim. Ne, orka ništa. Ovo ima dobre, zimske. Veruj mi, neki imaju zimske, neki letnje. Tako. Ovo ima šaru profil. Ovo je tigo. Ovo je brz. Tigo, tvoj je dobar, ima zimske gume. Zato četvorka ima letnje. Letnje, loše. Ne treba se navikavati. Dinsta. Sa nekom Kenje još. Negdje ne ruku. Ajde, bit će sve u redu. Daj ga, vrati ga u nižu, umro ti auto. Ovo izgleda jako smešno. Uraz. Može, gaz. Ali on je ustao kao da je sve najnormalnije. Slušaj, cigo, molim te, ispuštuj ovde, stisni gaz, Bura, za publiku. Makar pogodio. Ma za publiku, brega. Snimi šta će se desiti. Snimi tamo šta će se desiti. Bura, skupit ćemo svi pare za balena, brate, nije problem, daćemo svi pomalo. Vidi ih, brate, kompaktići. A ima ovde dosta kola, a? A kuda se sad ide? E, vamo, brate. Ovo smo neozbiljni, Buras. Ti si bre neozbiljni. E, ovo ćemo voziti posle. Ovaj mi deluje kao dobar, ovaj levo. Pa to je onaj bre Santa Domenike. Sva sreće, ne vozim osmicu. I ja što. E, izvini, ili imaš neku dizalicu da ga ubacimo u auto? Telehender. Viš koliko je dobro što je on isto debel ko ja, pa možemo se odmah, ne mora se misliti. Ej, ne vidiš ništa, ide bokom i ne hoće. I to je to. Znači, zanimljiv je. Pa to. Jesi ti vozio? Nisam. Ne mogu stati u auto. Ali možeš neki drugi? A da će mi neki drugi. Uaj, nisam mogao stati u auto. Nek ti izvade svi napodove. Pokušali su izvaditi ono spužvo, ali opet nisam mogao stati. Ma laže bre, usro se postiga, bre, naš. Ja sam. Ljudi, evo nas, idemo da vozimo prvi krug, imamo četiri, to je prvi put. Imamo da vozimo četiri kruga, to su kao probna kruga.
Tako da poželite nam sreću. Vozimo ovaj... šta je ovo? Baleno, suki. Kako diri kvrc? Vozimo Suzuki Baleno, 4 vuče, 1.6, ja mislim, 100 konja ima auto, tako da ljudi, evo da se vozimo jako. Tamo, vraćao sam je dobro na tu vidu. Ja sam dole
bio samo na dnu izbe. Je i ovdje sam čak. Probao sam vidio, ajde tek. Ali ovo dobro! Šta? Borba. Borba? Borba za život. Šta uradi vožnja od čoveka, kako ga uspava? Idem ja da vozim. Ko mi je pokvario auto? Ilić Nikola. Taj sam. Ajde, luta. A što ste mu dali da pokvari? Slušaj, nema vozna, juprije muški. Jeste, a? Ja, ali to mi je dobro, ja malo, možda čak i preterujem skočnicu. Ne rotira se ovaj baš na kola. Sad si lakši. Dobre, što si tako nekulturan? Adri! Srećno! Žunkela, šta kaže Žunkela? Sem što si napravio 20 krugova, a mi svi ostali po 4. A? 20 što smo mi brojali. Ne, stvarno je 20 napravio. Bez plus minus 5, šta sad? On je ovdje u plusu bar. Bar 100 evra. Pomiri se Šuniću da snimim kameru. I to što mi u zadnjem štinto 4 kruga nije bilo sudaca, pa nisam da mi jednu kaznu za udaranje. Kao je bilo najpotrebnije. A treba ući uže. Kasno. Da ući uže i kasno. Brko. Spreman. Kao zapeta puška. Jeste, evo ga Brka. I!
Nemoj ga abgasovati, jao, cigo, jebe veliki. Keke s tim majmun. Jest. Ovo vidi ovo. 1.35. Da ga to vrati u prvu, jest. Albu, evo loš krug. Slušaj, iz ovaj što muče jebote. Am, up. Da, ovaj će možda dobiti restart čak jednog, ali ne može dobiti svih krugova, može jednog. A ne? Može, može. Ne znam da li ide onda opet četiri kruga ili samo... Ne ide sva četiri. Ne ide sva četiri. Kurac, ako ide još četiri, to je znači osam. Ne ide, 100%. Namazat ću ga kralju, namazat ću ga. Pazi šta si rekao. Biće zajebano, je. Evo ga brka. Hoće li promašiti banderu? Teško da će promašiti. Teško da će promašiti. Op, gaz. Ne puštaj, bre. Dobro, malo ga je abgasao lepo, znaš, prošao je. Deluje solidno. Dobro je. Deluje kao da razmišlja šta radi. Nije ovo brka. Aha. Sad ćemo da imamo šikanu kako će da prođe. Solidan. Gaz. Evo ljudi, idemo da vozimo kompaktno. Sad ćete da vidite kako ćemo, ja i znam da mažem u muda Adriju po glavi. Nemo pokazaj, ne bih patno. A njega ne, uopće ne računam. Šta će znao, ne bih dao... Njega ni ne računam. Ništa, ne uopće ne računam. Šta će znao, ne bih dao... On vozi za sebe. E, ugasio mu se. Evo ga, malo kompakt unutra. Imamo i hidroručnu. Imamo sve što nam je potrebno. Imamo gas kočnicu. I to je to, ljudi. Idemo da se zezamo. We'll be right back.
Nismo ih puno uništili, nismo. Eto, odlično. Ono, dobro, ti su onih 50 guma, nije dobro. Ne. Okej, super, super, još jednom super. Znači, vidi se da ste profesionalci, vidi se da imate u glavi, da niste oni, što mi kažemo, oni koji po selu kažu. Nego da to ide pravo. Seljaci, to mi se ne, ne, da je super to. Ima nekih i takvih. A podigni pehar, slobodno, to. I želim se samo zahvaliti organizatoru, jer ne znam voziti BMW-a, pa je izmislio nagradu za mene. Onda imamo točnost. To je u finalu najmanja razlika između najsporijeg i najbližeg kruga. Gospodin koji je napravi 1,3 sekunde između najsporijeg i najbližeg. Mene jebe ono... Bruno... Mene jebe penal. Ukupni poredak, na trećem mjestu, gospodin Vitezica. Bravo! I današnji pobjednik je Nenad Hrvatin. Bravo! Čestitam, momci! Čestitam, čestitam! Čestitam, čestitam! Čestitam, čestitam, Žunkela! Čestitam, Adri, više sreće drugi put. Da, nismo razbili ni jedan auto, ali možda veruješ? Čekaj, ni BMW-ove nismo razbili, jebote. A imali smo, a imali smo dobre šanse. Brate, lepo izgleda taj motor s tim zlatnim, brate, remenicama. Da, pa skupi. To zla šečeru. Ooooo, kako ovo izgleda, ovo prvi put vidim ako je rimalo neki. Nemo šao motočak izdrvo, aj izvuci. A još levo. Ovo ti je prvi Ford 2JZ u Srbiji. Nećemo pas, to samo za kolica ben pravo, ne treba. E ljudi, gotovo je ovaj klip, na samom kraju smo, došli smo opet u Šid, natovarili smo 2JZ, to ste videli. Nosimo ga za Novi Sad, da ga malo dovedemo u red. U sljedećem klipu ide jedan jako zanimljiv klip. Imamo jedno jako zanimljivo snimanje, snimi ih na brzaka, samo bacio. Tako da, to će biti u sljedećem klipu, vidjet ćete, dobili smo jedno jako zanimljivu ponudu, za jednu zanimljivu saradnju, za jedno zanimljivo dešavanje, zanimljivo snimanje. Nama je jako drago zato što ja volim to jako, tako da to sam više iz ljubavi radio nego iz neke preterane koristi, ali bit će jako zanimljivo sve u svemu. Tako da prvo lajkujte ovaj vid, pretplatite se na kanal i čekajte da izlađe sljedeći klip koji će biti jako zanimljiv, a idemo da napokon provozamo malo drift i idemo da vozimo ovaj auto, a ne ovaj nažalost, tako da...